Sad mi je drug držao predavanje. Znači, da li imao 500 evra, 400, 300, 500, 1000 evra platu, 4, 5 hiljada evra platu, 10 hiljada evra platu, ne možda mi platiš. Da ja nekog trpim. Da nema ti para, znači, ne volim da trpim nikog. Boga ne trpim, njemu se nekad da jebe majkice. Pa Roki, on ne zna. Ali da mogu, ja bi ga tako slatko kroz ovaj telefon, znači puc. Glavno, onako drugarski, prijateljski, kafanski, ono kako se to već odigrao, zagrli, onako drugarski. Glavno ga na puca. Tako, znači, da li je 5 ili 10 hiljada plata, evra. Ja to djebem, ja dam otkaz, momentalno idem kući. On to ne razume.